Ali da, ajmo da vidimo, čekaj, Čupavi u stvari, kaže. Kaže u stvari. E sad, znači, ja sam onako malo old school, ako mogu tako da kažem, znaš. Ja sam malo, i svi realno ovde možete da se složite da sam ja onako old school youtuber, brate. Hvala Petera, Tera. Ja znam neke ono stare priče, neke stare... Iako sam jedan od novih youtubera na balkanskoj YouTube sceni, ja sam ono neki old school, znaš ono, krenuo sam imam pre 8 godina. Ja ove malce, ovo ne znam, ovo je... Mislim, glej, ja ne znam ovo, realno mogu kažem decu, ali za ove bih mogu kažem devojke. Da se opravdam ako kažem odmah nešto. Ljudi, ovo nisu deca, ovo su devojke, bre, već su stasale, razumeš? Vidiš, sam šorcići, ovo je ona Chloe. Jel ona? Chloe Love nije dete, brate. Razumeš, a bi je izveo na špagete. E da, tehnički moram da vas pitam. Ako Čoda ide u školu 10 godina, znači ako Čoda ide u školu, u srednju školu sa 25 godina, recimo, samo vas pitam sad informativno, vi mi recite šta mislite vi. Ako Čoda ide u školu srednju sa 25 godina, da li on tehnički može da muva srednjoškolke i da ne bude pedofil zašto su tehnički to njegove drugarice iz odeljenja? Ajde da vas čujem sad. To tehnički može. Ajde da vas čujem sad, da čujem vaše mišljenje, a? Ovdje sam, niste se spremili za današnji test, sutra je škola, ali ovdje je pravi test. Ovdje je pravi test. Može logično, tehnički, da. Šta je pitanje, ako Čoda ima 25 godina, ide u školu, šta si pitao, nisam... Da, ako Čoda ide u srednju školu, ima 25 godina, da li sme da muva svoje, vršnjakinje tu iz odeljenja? A, pazi bako, koristiš pogrešnu reč. Nisu vršnjakinje, nego... Tako je. Classmates, da li može da muva svoj classmates? Classmates, tako je. Pa, tehnički... bi trebalo da može. Eto, a čekaj, ispravio si da samo da bi su došli do istog zaključka, ko je tebi kurac redovni? Ima utripovan lik. Sad sam ušao u live, koji zaključak, sad sam ušao Neću da pričam, pa zaključak može da ih muva, logično. Elem, da idemo šta kažu ove... Ako su na istom mentalnom onom... A čekaj, ja su ovo dvojica kao braća blizanci, ovo je kao lepša verzija Petrova. Ne, da vidimo šta ovi omladinci rade, da vidimo koja je priča, koliko je sati, jer nama uvek trebaju, jel te, nove nade, zastarela nam je scena, mene gledaju ljudi 8 godina, smorio sam do jaja, a i dalje sam ono najpopularniji, mislim, to je baš onako poražavajuće za sve ostale youtubere, ali dobro, znaš, jebi ga, brate, šta da kažem. Vreme da vidimo šta omladinci imaju da donesu i da li su ovo neke nove nade YouTube-a. Ajmo da pogledamo. Ček, moram zajačati, ne mogu da se uživim, te vrako ne čujem hype. A ovaj mali je popularan, ako se ja skonto, znači ispravite me, i kako ga gleda, mala ga gleda, znaš, ono, ja, najbolji si mi drug, ono, ja čekam da ti dam da prepišeš od mene, znaš. Ja sam skonto da ovaj mali popularan zato što je lep. Jel to kao tačno? I sada, znaš, ono, ja to kažem i zvučim kao ono pedofil da jurim dečake, ali nije to zaista. Mislim, sladak je mlade. Okej. Inače, danas ljudi ima 12 godina, samo da znate. Ja bi ovo ispucao nikada. 12 godina i žensko sam, da znate. Da. Osjećam se kao, mislim, tako. Ali ljudi, nisam očekivao ovako nešto. Evo, 0.5 lagani, možemo tera ga gangbangujemo svi sa Discorda. A šta lep ko Paco, tebra, realno mali je lep, buraz. Ja da se izgleda ovako u njegovim godinama i da sad izgledam tako je bio srećan, tebra. Ja sam bio nakaza, ono, skrinim zubima, buraz. Aj, nemoj se kompleksiraš. Znaš kada postaješ čovek, kada možda priznaš da je drugi muškarac lep, ono, da je druga osoba istog pola lepa, bez da pomisliš da mu popušiš kurac, da nisi homoseksualac, nego da kažeš onako, muževno kažeš, on je lepo, razumeš, ako muževno kažeš, jebate, razumeš? Gde god odem, svako me prepozna.
Hahaha, mali. Džaba što si lep kada se blamiraš životno. Šta je ovo, vrati? Šta je ovo, vrati? Pa sad ti ostaje jedno da odeš u monahite, bra moj. Šta je ovo, vrati? Mema postao sam poznat. O ne. TikTok, YouTube puca, to znaš. Ne. Šta je? Jao, mlade nade, jao. Za šta mlade nade, mora za Lazu Lazarevića, jevate. Au, brate. Ovo me posjeća na Lea Stanković x Nađa Stanojević, ono... Ili Anđela i Nađa priča, ovo mi je taj vibe, jel da? Čečuka, Ne. ja mislim da je vreme da ti i ja snimamo, brate, single. Zavisi to, moraz, jao. Ne, 100%, jesmo se dogovorili, brate. Ali ovo Jesmo, stvarno brate. buraz. Dobro čučat će i to znaš. Izgledam kod RP, ali ti opet skinem. Izgleda kod RP, ali ti opet skidam ribu, jel to priča, samo da čujem. To znaš, ne brutirali, dobro čučat će i to znaš. Izgledam kod RP, ali ti opet skinem ribu. Ovi kenjuju za mene s pola gasa prešao igru. Ajde skloni se, vidi gori sve. Milioner bit ću za 2 godine. Ne, boleština, ovo je već boleština, ovako, ovom malom treba stvarno, onako roditelji da sednu s njim da popričaju i da kažu, sine, što si retard? Šalim se, mali, slušaj, burez. Znači, ja sam čuo da on ima neki hype. Tebra, čemu pesma? Znači, ne moraš da izbaciš pesmu ako ti iskoči popularnost. Ili ako izbaciš pesmu, nek to bude pesma, a ne nešto da će svi da te prozivaju, brate. Mislim, realno, svi će da zaborave na to i on će da ostane lep i klinke će da se lože na njega, buraz. Ali, zašto davati ljudima povoda da te prozivaju, Tebra? Jer ovo je užasno. Ovo je baš jezivo, majke mi, mali ono... Ja ne znam kako će da izbegne da ga ne maltretiraju u školi sad. Bukvalno, Tera, zlatni Mercedes Goldenito bi mi bio kao preči izbor za pesmu, poslednju pesmu, ono preo što me upucaju nego ova, majke mi. Majke mi, Tebra. Izgubio opkladu. Tebra, pa ne znam koju opkladu mora, šta je, a ovaj je rekao, pa i sad ovo, znači šta je meni logično ako se kladio sa nekim, znači on je rekao, ja ako izgubim opkladu snimit ću najgluplju pesmu na svetu, ali ovo je toliko glupa i loša pesma da je morao on da traži 3 miliona evra, buraz, ako dobije on opkladu, tako da, brate, kakvu kontru je lupio čovjek. Sada nema, kome ne zna, svaga cima, ista je adresa. Lova mi kaplje, kako ni to ne zna. Lova mi kaplje, koja lova, Tebra. Ja, koja lova, čekaj sekund, brate. Čekaj sekund, brate, ne mogu. Nerviram se, burez. Ne. Čekaj sekund, samo nešto. Buraz, prekompleksirao me klijent. Kako je bre lova? Neće. Ja samo tražim razlog da prefleksujem. Baš samo postoji iskompleksirani loš čovjek, brate. Alo, ko je? O, kurčenja, znači biće plate, a? Malo, znaš ti. Pa prvi danas jebut. Biće plate, opa, ima sve. Ljudi, i mene mori najviše u životu počeo da me mori prvi. Meni je prvog u mesecu 20.000 evra na plate ode. Evo ja se krstim, majke. Si ne znam da li računam ono... Ma neću pričati nešto. Nije mi dobro, Tebra. Tebra, ali ima mesta, brate. Če ti bre, pusti dečka na peva! Sponzori mi nude brdo keša. TikTokeri, svi su mi na kariku. A mislite kao sponzori, kao brendovi mu nude ili sponzori likovi koji će da ga jebu? Jel može neko da mi pojasni tekst pesme? Značenje? Nude brdo keša. Sponzori mi nude brdo keša. TikTokeri, svi su mi na kariku, kopiraju.
da priđu mi u stvari. Lepi, uspešni i mladi, zato svi bi bulju dali rating. Dići ću estrade, ja sam najbolji u stvari. TikTokeri. Jaj. TikTokerko. Mislim, ja gledam, nisam TikToker. Ali, šalim se, ljudi, zajebam se. Jesi vidio ti uživo, brate? Ne, što? Metar i žilet, brate. Metar 20. Pa dobro, brate, šta imaš ti? Buraz, znaš kako bi ti leglo, ti voliš te sitne male. Ja volim sitne teorije, ja volim da sklopim kao tebra Lego kockicu, razumeš, onako pa. Kao, znate ono Bionicle, jel neko zna šta su Bionicli? E, tako bih je ja znao. Da ne pričam, sad morali ste da budete tu, ono. Svi su mi na kari, kopiraju, ni da priđu ti u stvari. Lepi, uspešni i mladi, zato svi bi bulju dali, ma ja sam taj. Ti si najbolji. O, kakav teror! Ko maletan! Maletna, malo sutra, znam da nije, tebra, bila je sa huge staffom, tebra, jela burgere tamo, znači, lik je muvao, brate, pre ženom, znači, nije maletno sigurno, šalim se. Nije. De bre maletno, bre, ne zajebavaj me, bre, kako, nemoj izmišljati, ali ova pesma, šta je ovo, te bre, ovo je užas, buraz, ovo stvarno jeza. Brate, ovo je stvarno neprijatno, majke mi. Sada nema, kome ne zna, svaka cima, ista je adresa. Lova mi kaplje, kako ni to ne znam. Sponzori mi nude brdo keša, mnogi se pitaju. Šta mislite? Pitanje, jedno, za vas, šta mislite? Da li bi gore bilo Goldenitu da mu jebem sestru ili da mu pustim ovu pesmu? Ujevate, teško pitanje, majke mi, brate, ne mogu, brate, ja da se odlučim ovde, brate, brate, jebada, brate. Kako popeo se gore, ali me pitaju kako skinem sve im droge. Gledaj mali, joj vidi kajš, bože, kajš nosi ovako, bože. Mali gledaj, znači no hate, ono u smislu kao prema tebi, te bra, ono respektujem te što asluješ, što ćeš da ono se probiješ, što imaš taj gas, ego, trip, razumeš, sve to tako treba, buraz. Ali ne možeš da se gasiraš i da imaš ego kad izbaciš ovako sranje, te bra. Znači moraš da radiš ono u čemu si dobar, a to je da snimaš TikTokove i to je to, buraz. Ako hoćeš pesmu, mora neko te malo poduči prema što izbaciš pesmu, burazeru. Znači, ja sam se uvek kurčio, ali uvek sam imao, razumeš, leđa da, jel te, dokažem da to kurčenje imam čime da se kurčim, kapiraš? Tako da ne možeš ovo da radiš, ovo je, brate, užas, ovo je masakar, te, bra. Rolje se da skidaju mi fora, su vaše lama gore. I gde ste moji glavići? Jo, bože. Jo, šta je ovo? Isuse, bože, šta je? Ja sam počeo hrvatski izreke da govorim, te, bro, od ove pesme, majke mi. Isuse na križu. Kaj se dešava? Isuse na križu. Kaj je ovo? Znači, ja bukvalno ne mogu da verujem, brate. Ovo je meni, brate, fanta šokata, majke mi, ja ovo ne... Molim te, premote opet da Ja ne čujem. mogu da svarim. Nisam bio spreman, brate. Ko je ovaj, te, bra? Ovaj niti je lep, niti je, te, bra, njega ne bih ni ja jebo. Jebote. Ja sam bolesnik, ja sam prso od ove pesme. Znači, ja sam bolestan, ali ovo je sad me razbolelo tera puta 2, ono, korona u bulju. Užas. Koliko si love dobio da pustiš ovu pesmu? Tebra, nema para tih koje bi neko mogao mi dati da pustim ovu pesmu bez da želim to da uradim. Ko skinem sve im rolje se da skidaju mi fora, su vaše lama gore. I gde ste moji glavići? Sedno drživam TikTok, jer ti BG pravo za... Ali čemu? Je li ovo neka fora, neka interna za koju mi nismo? Neka interna fora koju mi ne kapiramo, je li ovo nešto sa TikToka? Ajde, kidovi vi koji idete sutra u školu da vas čujem, je li neka ovo interna fora, buraz, koju mi ne možemo da skontamo? Koliko love da ugasiš? 5 evra, buraz, donacije gasiš. Ček, ja ću da pustim. Jeste. Ček, nisi čuo gdje ste moji Gdje ste glavići? Ali ima to na TikToku sukuca kao... Ne, super je fora, majke. Ja, čekaj. Gdje ste moji glavići original video?
Ma nemam, brate, ja strpljenja za ovo, izvinite, molim vas. Zagreb, gledaj kako klinac pravi pare, vi ume... Jaaaa! Ja znam ovu, te bra. Ali, neću vam reći odakle znam. Šalim se svi pomisli ljudi svašta bi bilo u Petrovu klipu, u spotu, brate, to je to. Ne u spotu, nego na TikToku, te bra, znam da sam je video, buras, to znam. Ovo je bre, ona ima bre 17, ova ima... Blago gluba ima. 5 evra. Pa ste gledali. Nisam, ne, majke, nemojte pomišljati gluposti. Sve su minus 18, nije Chloe Love, nije minus 18. Jel ova ima 22 godine, jel tako, dobre? Šalim se, ljudi, šalim se, alo. Šaleo sam sebe, bati. U mestu živite stranje, a ja živim život poput bake. I sad... Brate, najjača pesma ikada, majke, ovaj lik je moj brat, znači koga bude prozivao, ja ću da mu jebe majku u pičku, znači samo neko napiše nešto za mog brata čupavog tiktokera da mu iznaseravam kevu. Ajde u komentaru napiši nešto, ajde ti, Miloš Todorović, ajde cao malo da te vidim, napiši nešto u chatu da te preserem, brate. Ajde, ja garantujem, evo lepo kaže momak, ovaj momek, no name momek kaže, ja garantujem, ja za ovog momeka malo garantujem, ovdje. Će mu neki navijači buraz za ove što ga prozivaju. Koji derpe? Dominik Rančić. A tvoja keva nije derpe, ono, čuti, majmune! Čuti, ajmo te, bra. Da nema, da, me ne zna, ne zna. Ista je Adresa, ja. Kako ni to ne zna. Sponzori mi nude brdo keša. Je. Ja, ajmo si u chatu, vrete, ono, neki hype emoji, te bra, dignite hype ovdje, ajmo svi, ajmo ceo chat, ajmo pića, svi su ti kari, ma ovo je nemoguće, kakav brat najveći, Makari, kopiraju, I uspešni i mladi, zato svi bulju dali, ma ja sam taj. Ti si najbolji u stvari. Brate, kakav banger je, ono moguće, ljudi. Pa ja dugo nisam čuo jaču pesmu, ja sam vi možete da se složite sa mnom ili da se ne složite. Ja ne mogu dođem sebi. Jel da, Pečurka, a? Da, brate. A, burazeru. I sakara. Evo, palim cigaru da se smiri, brate. Da, te bra. Ne, banger, ludilo, ja sam ono u šoku, bez reči sam. Razmišljam kako da dođem do malog da snimimo neki feat. Razumeš, ono, VVS Karina, te bra, znaš kakav ćemo hit ovaj mali ja da napravimo, pa vi niste svesni. A znate šta je još hit? I opet ću da vam krene pesma, gde ste moji glavi.